po godina. Po završenom lečenju kontrole su učestale, pa porodica i dalje živi u stalnom strahu. Proces vraćanja u normalni život je učenje da živimo po novim pravilima. Tijana je jedna od onih kojoj je život promenio pravila. Tijana Marković posle godinu i po dana lečenja vratila se u školsku klupu. Niko ne bi rekao da je ova nasmejana devojčica doskoro bolovala od raka, a sve je počelo naizgled bezazleno. Ja sam imala bolove u vratu koje sam, znači, izgledalo kao da me udarilo promaja, pa me boleo vrat, ali išli smo na pregled, ali nisu mi ništa rekli da sam, sve je bilo normalno. Posle dva meseca dobila sam, to jest nešto mi se pojavilo na vratu i onda smo opet išli na kontrolu, pa su mi rekli da bi trebalo da radim biopsiju, da mi izvade to, da radi još neke analize i posle toga sam saznala da imam karcinom. Dan za danom, uz terapiju i podršku porodice, Tijana se oporavila. Sledio je povratak svakodnevici, prosečnog tinejdžera, škola, druženje, učenje. Ali kada vas dugo nema, i najobičnije stvari mogu da deluju komplikovano. Evo, vratila si se u školsku klupu, jer drugari znaju kakvi si problema imala i kakav je njihov odnos prema tebi sada i pre. Ne, potpuno je sve normalno i iskreno mnogo mi je drago, zato što bilo bi mi neprijatno da su me spopalili, da ne znam, da su previše o tome, da se previše o tome pričalo. Znaju šta mi je bilo i sve i drago im je što sam se vratila. Uz nju je sve vreme bila njena najbolja drugarica Anđela. Zabrinula sam se jako, nije mi bilo naravno sve jedno, ali trudila sam se da sa njom budem ista kao i do tad. Nisam htela da promenim naš odnos i nikad je nisam mnogo pitala o tome, zato što je ona meni uvek, kad god ima nešto mi kaže, ona mi je pričala. Nisam htela da bude drugačije nešto. U srednjoj grafičkoj školi u koju idu i Tijana i Anđela ne susreću se prvi put sa ovakvim problemom i već su zajedno sa decom i roditeljima prolazili kroz slične situacije. U takvim situacijama dragocen razgovor sa roditeljima. To je ono na što smo do sada mogli da se oslonimo i sa učenikom, da pratimo ono što nam oni kažu da dete može i koliko može, onda prilagođavamo prosto. Svi se prilagođavamo takvoj nekoj situaciji i tu su razne metode moguće da individualni rad, naravno maksimalna tolerancija za ono što koliko dete mora da odsustvuje, za sve potrebe i poteškoće koje ono ima. Svaki profesor bude informisan, dete zna da sam tu ja kao psiholog uvek za njega, razredni starešina koji je spona negde između i koji prati, koji je tu neposredno sa njima. U ovoj školi predstavljen je i dragoceni priručnik koji je privredila i izdala Mreža prijatelja inkluzivnog obrazovanja pod nazivom Povratak u školu, priručnik za nastavnike za rad sa decom lečenom od maligniteta. Škola kao škola tokom lečenja, odnosno bar na početku lečenja, je potpuno nebitna u listi prioriteta. Posle neke rutine lečenja od par meseci, škola postaje bitna stvar, ali kao veza sa vršnjacima i ta vršnjačka konekcija koja se kako vreme odmiče polako gubi i spadne na jednog ili dva vršnjaka. I to opet naravno zavisi i od deteta kakve konekcije imalo ranije, koliko je škola obaveštena ili neobaveštena i koliko zapravo su nastavnici ti najčešće samouki. Niko vas ne sprema za tako šta da očekujete. I najčešće, kao što i u zdravstvenom sistemu, kad je dečiji rak u pitanju, je najbitnija stvar neke glava na ramenima, tako negde ispadne i u školi. Super, dete se vratilo, neke glava na ramenima i tu se sad ne podstiče. Vrlo često se ne postiču dečiji potencijali. Na nastavnicima nije da previše popuštaju ovim učenicima, niti da postavljaju niže standarde. Na njima je da s obzirom na okolnosti, da ih motivišu, postiču i izvuku maksimum.
Moj gost je profesor dr. Goran Milašinović, direktor Pacemaker centra Kliničkog centra Srbije, a razgovaramo o novinama u lečenju srčanih aritmija koje nam stižu iz Amerike. Upravo ste se vratili iz Amerike sa jednog velikog kongresa o srčanim aritmijama. I šta je to novo što nam donosite? Hvala na pozivu. Američki kongres srčanih aritmija i pacemakera je najveći svetski kongres. On okuplja veliki broj stručnjaka, više od 20.000 učesnika. I pokazuje sve one nove trendove koji su u ovom trenutku u svetu, koje bi trebalo i mi da pratimo u našoj zemlji. Moram da kažem da kada je reč o implantabilnim aparatima, da tu nekih spektakularnih novosti nema, da ono što bi eventualno bilo novo jeste jedan opšti trend ka minijaturnim proizvodima, sve manjim i manjim u svojim dimenzijama, kada je reč o onim aparatima koji se ubacuju putem katetera ili